A to je njima in, valjda da... To je njima in da se oni urade, da on progute kurac, da ga njega voza, on skače tamo ko neka budala i to je to. Da njemu prođe noć i tako. A ko je tu Zoran Branković Lepi? Naprimer, da oni dođu tu, nekad je bilo ono, da se napiješ i tako dalje, to ti je bio vrhunac. Izvini što te prekidam, u moje vreme kada sam ja sisao kurčinu, normalno nismo imali mude. Šta smo mi radili? Mi odemo i ispred prodavnice se nacirkamo ko budale. Tako je bilo u moje vreme kad sam ja sisao kurčinu. Nacirkamo se u prodavnici, ispred prodavnice, nalupamo se, ko budale. Ja sam sa devojkom bio 10 godina, dok nisam spavao s njom. Druga godina srednje škole, 10 godina. Sjelo ko s njom. Druže, pa meni trebalo bre 5 meseci da mi dozvoli za kurčinu uhvatim. A da uhvatim dole, meni je trebalo bre,